Dobar dan, u nastavku programa ponavljamo još jednu informaciju da je noćas u Obrenovićevoj ulici obijena i opljačkana banka dobročinstva, odnosno onaj kiosk u kome je radila i prikupljala humanitarnu pomoć za lečenje bolesne dece Marina Adamović. Policija trenutno obavlja uviđaj, naša ekipa je na terenu i vrlo brzo vidjet ćemo i snimke o kakvim oštećenjima se radi, možda saznanje o kojoj sumi je reč, pokradenoj sumi i informaciju više. Istovremeno, još jednom obaveštavamo da je policijska uprava u Nišu podseća da je rok za izdavanje vozačkih dozvola novih 10. jun i policijska uprava u Nišu poziva građane da blagovremeno podnesu zahteve za izdavanje nove vozačke dozvole kako bi se izbegle nepotrebne gužve na šalterima. Zahtevi za izdavanje vozačkih dozvola mogu se podneti u policijskoj upravi u ulici Nade Tomić radnim danima od 8 do 20, a subotom od 8 do 3 popodne. I još jedna informacija. Filijala Republičkog zavoda zdravstvenog osiguranja u Nišu od ponedeljka do petka radi od 7.30 do 18 sati. Znate one velike redove u jutarnjim satima, a subotom, sada je novo, i subotom od 7.30 do 18. Radno vreme filijale je produženo iz razloga omogućavanja što kraćih čekanja osiguranika na ostvarenje prava i zdravstvenog osiguranja na šalterima, pa ovim putem još jednom apelujemo da je nepotrebno stvaranje redova od ranih jutarnjih sati, kažu u Republičkoj filijali zdravstvenog osiguranja. To je ona slika koja nas je pratila. Ponavljamo još jednom, šalteri rade od 7.30 do 18 sati i subotom od 7.30 do 18, do 15.30. Tako je, subotom od 7.30 do 15.30, radnim danima do 6 popodne. A sada da predstavim moje goste, postoji dobar razlog zašto su oni ovde, očekuje nas zanimljiv vikend. Eto, to je deo tima, ženskog fudbalskog tima Radnički, na čelu sa Bratislavom Bracom Petrovićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i poštovanje vama, Žiko. Kako ste vi ovog jutra, prepodneva? Raspoložni. Raspoložni, zato što ćemo, Boga mi, u nedelju da nastavimo tradiciju odigravanja mečeva sa roditeljima, je li tako? Da, da. A pre nedelje igramo vrlo važanu utakmicu, dakle, reč je o finalnoj utakmici, o kupu regiona Istočne Srbije. Od 14 sati, ni manje ni više igramo na Čairu, na glavnom terenu. Ja sam baš tu i da samo napravim neki uvod da bi ove devojčice više pričalo o tome. U subotu igramo na glavnom stadionu od 14 časova. Izborili smo se za finale regiona Istočne Srbije i voleli bismo da osvojimo taj pehar. U mlađim kategorijama imamo, tu su isto dve devojčice koje će predstaviti tu razvojnu grupu. Isto smo jesenji prvaci, a imamo i najmlađu grupu koja se takmiči s dečacima. A glavni povod je možda i ta utakmica sa roditeljima, gde je ta neka tradicija, već četvrta godina za redom igramo devojčice protiv svojih roditelja, gde je najvažnije ono treće poluvreme, gde ćemo vas da pozovemo da budete i gosti naši i da učestvujete, jer tu je opet treće poluvreme glavno. Jeste, pa to je ta priča. Ako hoćemo zdravu sredinu, dobre odnose, ako nećemo nedolično ponašanje, ako nećemo incidentne situacije, ako hoćemo da se družimo, ako nećemo vršnjačko nasilje, moramo svi da damo doprinost. A ima li bolje priče da deca koje zajedno provedu čitavu godinu pod okriljem kluba, da na kraju ti roditelji se upoznaju, stvaraju saradnju, druže i sve to. Ali, braco, ne bih ja lako prešao preko one prve. Ako samo dozvolite jednu rečenicu. Jednu ružnu rečenicu koju sam čuo u mnogim klubovima, ja sam pokušao da ispravim. To je, kažu, roditelji su zlo. Ne, kod nas u klubu, roditelji ne samo da su kao deca sastavni deo kluba, nego mnogo, mnogo pomažu u ovom klubu i oni su sastavni deo kluba i moram i ovom putem da ih pohvalim i mnogo sam zadovoljan sa radnim sa roditeljima. Odlično, to je top. Oni misle za neke starije generacije, braco, kada vrše pritisak na trenere da ih puste u prvi tim, a ne zaslužuju, a mi smo na jednom razvojnom putu, a i taj fair play više nekako važi u ženskom sportu, pošteno rečeno. Hajmo mi da čujemo prvo vaše očekivanje kao šefa stručnog štaba, uočite finalne utakmice, taj pehar bi nam puno značio, je li tako? Puno bi nam značio da i bolje da Niški region bude pobednik tog nekog finalnog takmičenja. Spremali smo se, bili smo i jesenji prvaci sa svim pobedima i ta ekipa Levač iz Rekovca okoline Jagodine je sastavni deo te druge lige gde se i mi takmičimo. Mi smo bili u takmičenju u jesenjem delu bolje od njih, ali kup je ipak
nešto sasvim drugo. Svi očekuju taj pehar, oni se spremaju, ali smo se i mi dosta dobro spremili i mislim da trebamo da unesemo pehar u vitrine našeg kluba. Ne bi bio prvi, jel tako? Ne bi bio prvi. Bili smo još jednom pobednici, bili smo prvaci druge lige. Sad smo na vratima prve lige. Ako sve bude kako treba, nadamo se, ako u baražu dobro prođemo, tu su beogradski klubovi uvek u igri, ali ako u baražu prođemo, od jesena se nadamo da i mi kao prvoligaši predstavljamo grad Niš. U tako kratkom roku to je zaista neverovatan uspeh. Pozivamo Nišlije, naravno, da dođu. Ulaz je slobodan. Slobodan. U 14 sati, u 2 popodne se igra. Posjećamo bracu i sve one koji možda nisu imali prilike da vide kako to devojčice igraju. Pa da možda razmisli o tome, pa sutradan dovedu svoju decu. Kod vas. Kako da ne. Ja se ponosim još jednim podatkom. Veliki broj devojčica imamo. Mi imamo preko 70 aktivnih devojčica koje treniraju u klubu, a jedan detalj koji želim da istaknem, zato je i apel i poziv da sve dođu devojčice. Ja ne dozvoljavam i kod nas nema članarina. Devojčice besplatno dođu, igraju fudbal, neka se bave sportom bez ikakve obaveze i članarine. Samo je važno da se bave sportom. E ovako, upravo sam bacio pogled na vremensku prognozu. Kažu subota, 15 stepeni Celzijusovih, jutarnja temperatura 7 stepeni, sunčan dan, lepo vreme. To je što se tiče te glavne utakmice u kojoj, a za nedelju, prijatelju, preskočit će u vremensku prognozu, možda omanu meteorolozi. Da, možda može i Dunja iz prvog tima. E, sad će Dunja, sad ćemo mi Dunju posebno napitamo. Dunja, Dunja Stevanović, je li tako? Stefanović, iz Trnjena kod Aleksinca, je li tako? Da, da, da. Kako je Dunja počela da igra fudbal? To je prva stvar. Pa, to je sve krenulo sa dečacima u osnovnoj školi na času fizičkog i onda sam krenula posle toga u Aleksincu s dečacima. Pa onda, kada se napune 16 godina, nema pravo se igra s dečacima i onda sam prešla u Mašincu. Tu sam bila duži vremenski period i onda kad je trener braca oformio radnički, prešla sam tu kod njega. Zaigrala? Da. Ono, u prvoj postavi? U prvoj. Zadnjeg veznog igram, po potrebi štopera, kako kad. Voliš ti taj fudbal? Ne bih ga igrala toliko dugo. Si gledala, pratila Ligu šampiona sinoć? Nisam. Leicester je pobedio Sevilju sa 2-0, ukupnim rezultatom 3-2, prvi četvrtfinalista. Juventus, zbog gledalca, kažem, koji nisu pratili, Juventus je pobedio Porto i u drugoj utakmici i tako imamo kompletan spisak četvrtfinalista u Ligi šampiona. Imamo jednu uspešnu godinu za nama, zapravo sve četiri su jako uspešne, ova posebno i šta možemo da kažemo ove godine? Ajde malo statistika, koliko pobeda, koliko dati golova. Pa, pošto smo jesenji prvaci, imamo sve pobede. Dali smo oko 37 golova, primili samo 4-5. Tu 8 pobede su u pitanju. Sve pobede? Sve. Bravo. Sad, posle ovog kupa treba krene druga polusezona. Nadamo se opet svim pobedama i tom baražu za prvu ligu. I baraž, je li imao neku predstavu šta bi to u baražu moglo da se desi? Jer pratimo druge zone, druge grupe. Pa, verovatno će neka beogradska ekipa da bude, tako da. Imamo li snage, Dunja? Imamo, potrudit ćemo se. Pa to bi bio stvarno jedan veliki, veliki uspeh, braco. Dunja, neverovatan uspeh. Za koliko godina? Treća godina aktivnog takmičenja. Četvrte godina kako smo registrovani, ali treća godina tek takmičenja. I mi smo jednom i bili na pragu. Prve godine smo sa svim pobjedama, ajde tim da se pohvalim, imali smo 117:4 gol razliku. Neverovatno sve pobede, ali u baražu smo igrali sa nekom selekcijom Zvezde. Došlo je do toga da nismo prošli. Posle toga smo malo stasali, a sad smo ponovo sakupili snage i ponovo želimo da uđemo u prvu ligu. Kakve se radnje u klubu? Se slažu devojčice? Da. Mislim da, ono, prvi tim. Sve je super. Jedna za jednu, tu smo uvek. Jer ima transfera toliko, braca, u ovom... Kako da ne, Magnet su Zvezda i Spartak koji je prvak i naravno naš Mašinac koga nećemo da zaobiđemo. Da, naš je Mašinac, to nije... Naš je Mašinac, taman posla, ali čak i iz Mašinca. Nekako je to Zvezda, svi volimo i svi trebamo da volimo, kao što volimo i radnički da volimo našu sredinu, da iz naše kluba, pošto je Mašinac u Superligaš, da pređu u Mašinac devojčice, ja ih tako savjetujem. Ali Magnet je Zvezda, svi žele gore. One koje su baš kvalitetnije, koje dožive da igraju za reprezentaciju, odlaze najčešće na Island ili Grčku. Tako. Imamo mi i selekciju naše devojčice koje ćemo da predstavimo.
ovog prepodneva, da krenemo od ove lepotice. Ajmo. Predstavi nam se, Dušo. Ja sam Nikolina Dinić i idem u šesti razred. Šesti razred. I koliko dugo igra Nikolina fudbal? Pa oko 2 godine. I šta ti voliš u fudbalu posebno? Pa najprije što se svi u ovom klubu družimo i sarađujemo zajedno, sve igramo. Nikad se ne suprotstavljamo jednim drugima. Dobro, učenica si osnovne škole? Ivo Andrić. Ivo Andrić, kako ide škola? Super. Evo, petice sve. Dobro, ne izostaješ sa časova? Ne. Ne. U timu koju ulogu igraš? Pa, uglavnom igram zadnjeg, ali borit ću se i da ponekad igram napred. A volila bi da budeš, ono, center for, pa da daješ golove, je li tako? Neko krilo. Ali dobro, i bekovi su vrlo stub odbrane, je li tako, Dušo? Dobro, navijaš za... Pa, najpre Radnički, pa... Potom neko drugi. Da. Dobro, dobro. To je bitno, da se zna da je Radnički na mestu broj 1. Kako izgledala ova sezona? Kako se slažiš sa dečacima u timu? Pa, dobro. Oni su malo jači klub, pa više treniraju i... E su džentlmeni? E su pažljivi prema svojim drugaricama? Da. Dobro. Da čujem i tebe, Zlato, predstavimo. Ja sam Nikolina Andrejić, igram centralnog beka. Šta može Nikolina da nam kaže? Učenica je? Učenica sam osnovne škole Bubanjski heroji, 8. sam razred. Treniram već 5 godina. A zašto voliš fudbal ti, evo, 5 godina? Pa... Eto, tata volao fudbal, pa tata kaže, Nikolina, ti ćeš meni fudbal. Pa ili da. Ne? Ja sam zbog tate najviše počela da igram fudbal, on isto volao fudbal. Prvo sam trenirala sa dečacima, pa sam onda, kad sam čula za Radnički, ja sam prešla sa devojčicama. Jesi zadovoljna ti? Previše. Koliko si utakmica odigrala ove jeseni? Pa sve. U jesenjem delu prvenstva? 14. 14. Dala neki gol? Jes. Jel si srećna kada daš gol, Nikolina? Da. Dobro, imaš tremu ovog jutra? Malo? Pa malo. Gde imaš veću tremu? Na fudbalskom igralištu, na stadionu ili u mom studiju? Pa u studiju. Da, dobro. Biće prilike da se oslobodiš. Želiš kako Dunja nema tremu. Nije joj prvi put, braca, već da ne pričamo. Želim ti mnogo, mnogo golova, Nikolina. I želim ti da ne dižeš ruke od fudbala. Nikako. Hvala. Idemo do reprezentacije. Jel važi? Važi. Da čujemo tebe, Dušo. Ja sam Milica Miljković, idem u školu Učitelj Tasa. Imam 9 godina i skoro godinu dana treniram fudbal. Uj, šta si za godinu dana naučila, Milice? Pa svašta. Šta ti se najviše dopada u fudbalu? Klizeći start, a? Pa da. Jesi dobila neki žuti karton? Ne. Ne? Uopšte. Nikako? Ne. Jesi vi pazite na terenu ili ste grubi kao ovi naši, pa, u našoj ligi? Pa nekad smo grubi, nekad se pazimo. A koliko si golova dala? Pa nisam za sad nijedan. Uf, ali bi volila daš go? Da. A bi volila pucaš penal? Volila bi. Braco? Ona igra u razvojnoj grupi, oni igraju sa dečacima i takmiče se van kategorije, ali ravnopravno s muškarcima igraju u balon sali. Jel nisu grubi dečaci, su pažljivi prema vama? Pa i grubi su i pažljivi. Kad su grubi? Kad gube? Pa da, najčešće tad. Dobro, voliš ti još nešto? Slušaš muziku, da se baviš nekim sportom? Ja bih te pitao da pre 30 godine skupljaš salvete, a muškarce skupljaš značke, sličice itd. Ali sada, ono, koliko si aktivna na Facebook profilu, je li imaš drugare, imaš te Facebook, je li tako, svi? Da. Naravno, to je to. I voliš još nešto? Muziku? Volim. Možeš da pevaš? Ne. Ne. A koju muziku voliš da slušaš? Pa volim sve vrste. Dobro, lepo. Pretpostavljam da si dobar đak, ili tako? Da. To se nekako podrazumeva. I da predstavimo. Ja sam Radenković Miljana, igram štopera, idem u osnovnu školu Kole Rafića, 8. sam razred. Osmi razred. I šta ćeš da nam kaže o futbolu? Je, pratiš ti futbol, ono? Da. Što se kaže, Miljana, i kod nas i negdje u inostranstvu, na zapadu. Imaš neke uzore u futbolu? Pa, Davida Luiza. Opa, a zašto baš njega? Zato što je lep? Ne. Sviđa mi se zato što se na terenu skroz opusti, prepusti, ne razmišlja o drugim stvarima, nego se prepusti, daje sve od sebe da čini da njegov tim prođe bolje, da pobedi. Znaš ko je Iker Casillas? Da. Da, i juče su pričali o njemu, oborio rekord u Ligi šampiona po broju branjenih utakmica. A što se tiče domaćeg futbola, pratiš, stigneš da zapamtiš neke futbolere?
U ženskom futbolu pa neko zadrži se jednu, dve, tri sezone, a ovu muškom futbolu ne možeš da pratiš uopšte. Taman dobije krila, već je prodat za 5,1 milion, za milion, za ma koliko. Ne stigneš da ga ispratiš, on već zbriše iz zemlje. Pratiš domaći futbol? Pa pratim, da. Možda malo više strani, ali pratim i naš. Kako, Miljana, sebe vidiš za 2-3 godine? Pa iskreno želela bih da postanem reprezentativka i prvotimka, tako da to mi je neki cilj za naredni period. Inače si učenica, reče? Osmog razreda. Osmog razreda. Šta će upišeš sada? Pa... To ću pitam i Nikolinu. Pa, verovatno ću neku gimnaziju, jer planiram posle da se bavim DIF-om, tako da... To je to. Verovatno. Ima još jedan fah pored futbola. Kako? Ima još jedan fah pored futbola. Ajde, čujemo šta pored futbola. Pa, treniram i atletiku i folklor, a bavim se i pevanjem. Opa, pevanjem kako, gde? Pa, pevam u svom horu, a idem i u muzičkoj školi. Svaka čast, Miljana, kako? Nemoj ni na jednom polju da zastaneš. Ni na jednom polju. Ono što se kaže i folklor, to me posebno raduje. Pa onda atletika. Pretpostavljam, svi atletičari imaju atletičarki jedan uzor, je li tako? Šta je tvoja disciplina u atletici? Sprint? Pa, ne, trčim duže staze. Duže staze? Da. Svaka čast. Nastavi tako. Hoće, a šta će da upiše Nikolina? Pa ja takođe planiram da upišem neku gimnaziju. Pa posle DIF? Ne, posle sam htjela da upišem Vojnu akademiju. Sad trebaš da žuriš sa tim. Ja bih ti preporučio već sada da 21. budeš u Nišu. Trenutno je aktuelan konkurs za vojne gimnazije, srednje vojne škole i akademiju, pa nije loše i po tom pitanju malo se raspitaš. Sve to vidiš kako i šta je na sajtu Ministarstva odbrane. Vrlo je aktuelno, mi smo juče o tome pričali. Ti ćeš sigurno onaj fizički test da prođeš, fizičke spremnosti, ostaje matematiku, malo provežbaš i to je to. Dakle, vrlo aktuelno, imaćeš vremena, možeš sada da probaš kad je reč o Vojnoj gimnaziji i akademiji. I Vojna gimnazija i srednja vojna škola ti je najbolji put do Vojne akademije. Braco, za kraj, dakle, tradicionalni susret u nedelju, roditelji i njihova dečica igraju jedni protiv drugih. To je mnogo lepo i ja kažem svaka čast. To je lepo videti taj smeh na terenu, roditelji su u godinama, malo im opterećuje težina, ali hoće da pokaže da su i oni nekad bili sportisti, pokušavaju da se suprotstave devojčicama koje su malo brže od njih i taj rivalitet, ali svakog pazi, je divno videti, voleo bih kad bi mogla i TV Zona da dođe. I ranije godine je snimala i da budete naši gosti i... da se makar malo zabeleži taj susret, a i posebno u ovom trećem poluvremenu. Tako je, pa da razume se, kako bismo mi to drugačije nego za stolom, pretpostavljam. Što bi rekli, će nas zdravimo jedni drugima. Neko sa sokićima, sa onim dečijim šampanjcima, neko sa nešto uzbiljnim stvarima. Ljudi, svaka čast to što radite, bratcu, u klubu. Znam da i Radnički ima sjajan podmladak što se tiče muške selekcije i čudo rade na terenu. Imamo dobre temelje, sad kada dođemo u onu drugu selekciju, to već kada para počne da igra glavnu ulogu, onda je to, nažalost, problem. Želim vam puno uspeha i u subotu i u nedelju. U nedelju imat ćemo posebnu priču o tom. Puno hvala. Dogovoreno, ostanite još malo u studiju, samo dok najavim nekoliko stvari. Prva stvar, stigla nam je slika upravo iz Obrenovićeve ulice i upravo ćemo da vidimo kako to izgleda. Eto, to je taj kiosk koji je noćas obijen. Evo već je, kako mi se čini, policija završila uviđaj. Koliko je para odneto, ne znamo. Eto, to je ta kasa gde ljudi ostavljaju novac. Ne verujem da je neka velika suma para pokradena. Zaista je jedna ružna slika i nešto što je nedopustivo. Taj novac bio je namenjen deci za lečenje dece obolele. Evo imamo i primjere obolele najtežih bolesti. Zaista poražavajući snimak. Više informacije tokom dana. Verujemo da će policija upravo zbog ovakve žestoke reakcije od jutros, a i ne, to je u opisu, da brzo reši ovaj slučaj i da osumnjičeni za ovo krivično delo, bruka i sramota grada budu, evo tu je i Marina je pristigla, objašnjava više u narednim informativnim emisijama, bit će izjave i prenećemo i reakcije. Eto, to je ta tužna slika iz Niša. Kad se to, ja verujem da niko nije mogu ni da pretpostavi da može da se desi u gradu, da se opljačka humanitarni fond za lečenje dece obolele od najtežih bolesti, pa kažem, nije tamo bilo ni 200, ni 300, ni hiljade dinara,
ni evra. Bilo je ono koliko može tokom noći ostavi neki dinar, kada Marina nije tu uglavnom i svakog dana. E, nažalost, ružna slika. Dobra slika dolazi nam iz ulice 9. brigade, gde je bivši Gavrilović preko puta Čaira, Neomag, najbolje, najpreciznije, najpouzdanije magnetna rezonanca i ljudi koji su tu da vam odmah kažu rezultate, vrhunski radiolozi, Saša i Tamara. Odmah posle snimanja, istog časa imate rezultate, više u narednoj reportaži. Jedna lepa izložba je vrlo aktuelna. Sa velikim zadovoljstvom želim da predstavim izložbu fotografija u čast obeležavanja jubileja 130 godina Narodnog pozorišta. Bez obzira na ovu priču koja je aktuelna u niškim medijima, juče bila aktuelna na Skupštini, ajmo budemo realni, mladi umetnik Ivan Vuković jeste napravio značajne predstave i to je jedno drugo polje koje ne treba izgubiti iz vida kada govorimo o tim stvarima. I manevri u tijestim ulicama i mala predstave za respekt. I činjenica je da je uprkos, a sad je tu hrabrost kao reći, stati u odbranu. Zakon je zakon i zakon treba se poštovati, tu nema nikakve dileme, ali istovremeno ne sme da se izgubi iz vida i to da je Narodno pozorište napravilo niz dobrih predstava dok je on bio na čelu, da pomenemo plejadu sjajnih glumaca i starih i mladih i činjenice da Niški ansambal ima perspektive i da su urađene dobre predstave, između ostalog i poslednja pozorišna predstava Mrtve duše koju je režirala Ana Đorđević po tekstu Gogolja. Pa da ne govorimo o Brodu ljubavi, predstavi za koju se traži karta više, nažalost, sinoć je odložena zbog bolesti glumaca ta predstava, pa pomenut ćemo još neke predstave. E, to je ono što ne treba izgubiti iz vida kada govorimo generalno o pozorištu i o jubileju 130 godina postojanja, a priređena izložba priredila je živa legenda umetničke fotografije u Nišu. Jedan sjajan čovek. Grad Niš bi trebalo da se ponosi zbog činjenice da ima Dušana Mitića, cara. Evo priče sa tog događaja. Da slike o Niškom narodnom pozorištu govore više od 1000 reči, potvrđuje fotograf Dušan Mitić, car, koji u svojoj karijeri napravio nebrojeno fotografija. Na 130 godina pozorišta, kaže, najteže je bilo napraviti selekciju najupečatljivijih. Jeste bilo najteže od hiljada fotografija da izaberem, jer ono sve što je zasluživalo da uđe na izložbu ne bi stalo u halu Čajer, kamoli u sinagogu. Tako da su tu bile noći pretraživanja, selektovanja. Je li bilo Kneževe večere, Okovani Prometej, Ja Klaudije, Moj otac na službenom putu i Ukroćena Goropad samo su neki od mnogobrojnih predstava koje je car ovekovečio? Uvek su najinspirativne fotografije koje imaju dobru scenografiju, kostime, naročito štimu. I to, od toga zaista može se napravi kreativna fotografija. Mnogi akteri predstava više nisu među živima, a upravo njima autor posvećuje izložbu. Na izložbi će se naći 60 crno-belih fotografija i 15 u koloru. Izložba će biti otvorena od 13. do 25. marta. Sjajno. Posetite tu izložbu. Šta reći, na sopstvenoj promociji Dušan Mitić stari je radio. Dugo ga znam, mogu kaži da sam ponosan jer je moj drugar. Veliki avanturista, čovek koji je čitav svoj životni vek posvetio umetničkoj fotografiji i fotografiji. Čovek koji ni na jednom mestu, ni na jednoj lokaciji nije bio bez svog alata, fotoaparata i uvijek je slikao jedan izuzetno odgovoran čovek, veliki čovek. Kažem, grad Niš bi trebalo se ponosi jer ima Dušana Mitića cara. A ponosi se isto ima mlade, plejadu mladih umetnika, književnika. I pitam ja Miloša Petkovića, gde si Miloše, nemate neko vreme. Miloš meni odgovara, pa Žiko, mora nešto se radi, mora da se piše. Ovog prepodneva sa velikim zadovoljstvom pozdravljam Mišu Petkovića sa nekim lepim vestima. Dobar dan, Miloše. Dobar dan, Žiko. E pa, mora se radi i radilo se, jel tako? Pa naravno ne, to su ti neki periodi gde se pisci onako kao ghostwriteri povuku u svoje odaje i spremaju nešto novo, a ja, s obzirom da sam hiperaktivan, ja spremam par nekih novih stvarčica
iz te neke moje kuhinje, ajde da tako kažem, s obzirom da se bavim nekim žanrom koji je onako vrlo specifičan. I naravno zbog neke želje da i sebe lično ovako oprobam, s obzirom da je svaka moja trilogija drugačija od prethodne. Sad sam malo otišao u nekom drugom pravcu, a radim i na nekim dečijim stvarima, s obzirom da ćerkica raste, počela je da čita i onda i neka ovako roditeljska želja da objavim jednu dečiju knjigu. Ja ne znam da li mi starimo, ali sad kad mi rekao da devojčica raste, ja se sećam još stomaka. Sećam se stomaka i čitave priče. Ajmo da, prvo da najavimo, dragi prijatelji, sutra je promocija Miloševog najnovijeg dela, je li tako? Da, da, Narodna biblioteka od 18 časova i sjajni gosti i s obzirom da je prošle godine predstavljena Tajna stare vodenice u ovo vreme, sada dva nastavka, Poljubac princeze Ildiko i Teslin vremeplov, roman koji je na prošlom Beogradskom sajmu baš bio zapažen, na moje veliko zadovoljstvo. I da kažem da je time zaokružena ta priča trilogije Sedam mačeva. Kako mu nađeš uvek dobre naslove? Poljubac princeze Ildiko, pa onda Tajna stare vodenice. Fora je u naslovu. Dobar naslov i te kako može da bude mamac, motiv da neko uzme roman i da pročita. O tome treba se vodi računa. Pa s obzirom da je trilogija, ima tehtonske momente iz naše mitologije i sve to, a znamo o vampirima puno i o vodenicama, nekako je moralo da krene sa vodenicom, a kroz tu trilogiju, s obzirom da je Sedam mačeva, Ildiko je bila sedma princeza Atile Hunskog, tu je pričao o potrazi za Atilinim mačem, bičem Božijim, pa je onda sve u znaku broja sedam, sedam glavnih likova, sedam mačeva, to je bio sedmi mač, ona je sedma princeza, onako jedna vrlo... Sedam božanski broj, najsrećniji. Da, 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 i vrlo, vrlo zanimljiva simbolika. Naša mitologija je jedan od najcenjenijih broja, broj sedam. Jeste, sedam i devet, ako se ne varam, a na istoku je najbaksuzni broj četiri, je li tako? Jeste, jeste, nije trinestica kao kod nas. A i trinestica, da, kod nas. I imamo, nekako Nikola Tesla je morao da onako stavi pečat na jednu takvu trilogiju gde se pojavljaju poznati likovi Sherlock Holmes i Van Helsing i naš etnolog Čajkanović i Filias Fogg i tako neki savremenici iz tog nekog perioda pred Drugi svetski rat i nekako mi je Nikola Tesla kao naš, a i taj vremeplov onako svima uvek je zanimljiva tema, zato je treći deo Teslin vremeplov i sutra ćemo na promociji malo pričati. Da ćemo i Teslin vremeplov da promoviš. Da, da, da. Dva romana. Da. Dakle, sutra, dragi prijatelji, u 18 sati, Narodna biblioteka Stevan Sremac, u biblioteci Miloš Petković sa gostima promoviše Poljubac princeze Ildiko i... Teslin vremeplov. Teslin vremeplov. Šta još na toj promociji spremamo, Miloš? Pa ono što mene posebno raduje, sjajni učesnici u suštini kao i uvek, prvo Darko Stanković sa autostoperskog vodiča kroz fantastiku, jedan mlad momak Nišlija, 91. godište je momak, a radi kao novinar i dopisnik najboljeg fantasy portala u Srbiji. A ono što je interesantno, kada u Beogradu pitate Beograđane o ko je njihov glavni urednik ili kome se treba obratiti za neku recenziju, svi kažu Niš, Darko Stanković, i meni jako prija kada u Beogradu čujem da je neko koji iz Niša vodi tu priču, a s druge strane, ovako gost, možda malo nekima je bilo iznenađenje, meni nije... I meni bilo iznenađenje, kad sam čuo. Pa, Milan Rastavac, trener fudbalskog kluba Radnički, i interesantno, juče sam čitao baš na internetu da je dao izjavu za neki portal, verovatno su ga zvali kada su videli da učestvuje, da... upoznali smo se sasvim slučajno na Željinom stadionu i počeli da se družimo, počeo da čita moje knjige, dopalo mu se, bio je gost na Beogradskom sajmu, došao je da kupi specijalno izdanje trilogije u jednoj knjizi. Kad su igrali protiv Javora, svratio je u Novi Sad na moju promociju, čovjek s obzirom da je on Novosađanin, i nekako eto tako se družimo i evo sad u Nišu pričat će, ima neko svoje mišljenje i o meni i o knjigama, i mene raduje kad eto tako spajamo neke stvari koje su najizgledne spojive. On dolazi iz tog fudbalskog miljeja, prati moje knjige, ja idem na sve utakmice Radničkog, živim preko puta stadiona u Zetskoj ulici, uz Radnički sam od malena, tako da nekako eto zajedno se podržavamo međusobno. Ko je sa nama? Dobar dan. Dobar dan. Ovde je jedna penzionerka koja obožava Miloša i Miloševe knjige
I želim mu puno uspeha. Pročitala sam nekoliko, Miloš mi je poklonio dve, tri, tako sam javim pa dobijem knjigu, a i kupovala sam. I samo hoću da kažem da mu želim puno uspeha, da ja mislim da je već prevazišao Tolkina, da će još mnogo, mnogo više da prevaziđe Tolkina sa svojim knjigama i sa svojim umećem pisanja. Hvala vam puno, Milošu, to puno znači. Dođite sutra na promociju i pretpostavljam da ćete moći po povlašćenim, nešto nižim cenama da kupite knjigu sa potpisom. Znači, biti to vaš to da, sigurno i čak ispod sajamskih cena. Ja to koliko god mogu se borim sa izdavačem da kada je u pitanju niš, uvek cene budu najpovoljnije. I kad je promocija, da bude to apsolutno, nešto niš. Apsolutno. Zaboravio sam da pomenem samo da će muzički gost biti Nikola Mitrović Mitki iz benda Pop Herz Karo. Jedna gradska faca, čovjek koji peva rock muziku i obećuje dobru atmosferu. Ja uopšte ne sumnjam u to s obzirom da je i na prošloj promociji zaista onako napravio odličnu atmosferu. I prikazat ćemo jedan mali fan trailerčić koji je napravio jedan moj prijatelj ovako privatno, ali to onako neko kao iznenađenje na početku, nešto smo se dogovorili u biblioteci i naravno na kraju promocije, ako neko bude imao neko pitanje, najavit ćemo i knjigu koju smo ja i Jaca Celtic napisali zajedno, ta dečija knjiga koju sam možda nagovestio sad na početku razgovora, tako da eto, svašta nešto novo, a i knjige naravno na kraju sa potpisom. Ja znam jednu stvar, Miloše, da ću sačekam promociju sutra, pa posle promocije vidjet ćemo se mi ovde posle izvesnog vremena, malo kad pročitamo knjige, da se družimo. Naravno. Bilo jutarnjem programu, bilo emisiji Naše veče, nije te bilo godinu dana. Godinu i po dana sigurno, eto tako. Uvek ja kad si ti u pitanju... Napravit ćemo mi tu neka muzička, scenska, svakojak iznenađenje. To ide nekako uz tvoje ime. Naravno, dogovoreno. Miloše, samo da imamo još jedno uključenje, još jedan pozdrav, nadamo se, halo. Halo. Izvolite, u programu ste, dobar dan. Dobar dan. Jeste li dobro? Pa nisam dobro. Zašto? Prvo, hteo bih da pozdravim vaše gosta i vas. Zoran je ovde, majstor Zoran. Drago mi je. I da se izvinim odmah vašem gostu, kog izuzetno cenim i poštujem. Znam da je iz Ecke, znam da je stari Nišlija. U stvari, on nije stari, on ima malo godine. Ali me Žiko toliko ganulo i toliko potresla ova vest što se desila sa Marinom, noćas sa Marininom bankom, da sam morao da pozovem. Žiko, ispada da džabe mi, kad kažem mi, smatram i sebe, toliko se mučimo, toliko se trudimo da ovaj naš grad, da se čuje o našem gradu, lepe stvari, a onda dođe neko i onda nam upropasti. Imamo mi više izraz za to, onda dođe neko i s oproštenje upropasti sve to. Žiko, ja sam se tako obradovao pre desetak dana. Pre desetak dana kad sam pročitao vest i kad je rečeno da su zatvorenici kaznenog popravnog zavoda KP Doma skupili dobrovoljni prilog i poslali za decu, pazi, za decu, za bolest. A onda dođe neko i napravi. Žiko, jedno bi molio i apelovao. Dajte da te, ne znam kako da ih nazovem, kad ih budu uhvatili, nemoj da daju njihove inicijale, M, P, A, D, neka im daju puno ime i prezime i ko su i šta su, dakle i ko su im roditelji, da ih mi, narod, da ih osudi. A biće, zamislite kad ova vesta već je onako planula se širi, šta će neko iz Kragujevca, Kraljeva, Kruševca, Beograda ili Sombora ili Novog Sada da pomisli kada pročita, ej, u najstrožem centru Niša koji je pokriven kamerama, opljačkana donacija za lečenje bolesne dece od teških, najtežih bolesti. Šta normalan čovjek možda pomisli? Žiko, ja se izvinjavam što sam se javio, izvinjavam se ponovo tom gostu, ali morao sam to, morao, jer... Niste jedini, evo, od jutros, najveći broj poziva i reakcija ovako na društvenim mrežama tiče se upravo tog nemilog događaja. Tužno, Miloše, šta da već? Pa jeste tužno. Ne liči na nekog ko je na onaj stari Niš i na sve te lepe stvari koje toliko volimo. Mislim, Niš je drugi najveći grad u Srbiji. Imamo sve ovde, ne moramo da idemo u Beograd stalno kao što iz manjih možda nekih mesta moraju da idu. I onda kad se desi nešto ovako, zaista kao što kaže gospodin koji se javio, za svaku osudu.
Hvala ti, Miloš. Vidimo se sutra uveče u Narodnoj biblioteci u 18 sati, pa ćemo, Bože zdravlje, već naredne nedelje malo da diskutujemo i o tajni stare vodenice, ali i o Teselinom vremeplovu i poljupcu princeze Ildiko reklame. Dragi prijatelji, bilo mi je drago što ste podelili vreme sa nama. Priču o seoskom turizmu u Kruševcu vidjet ćemo sutra. Pozdravljam vas, očekuje nas jedan lep dan, očekuje nas temperatura, kako kažu meteorolozi, do 15-16 stepeni Celzijusovih, do 13 stepeni Celzijusovih, oprostite, ali ja se nadam da omanu pa bude malo toplije. I sutra i preksutra, sve do nedelje, lepo vreme. Prijetan dan, svako dobro. I još jednom, zamalo da zaboravim, dragi prijatelji, izvinite, još jednom da najavim, od večera skreće serija emisija sa političkom debatom. Gost moje koleginice Danijela Ivanković, od pola sedam biće profesor dr. Zoran Perišić ispred SNS-a, zatim Miodrag Stanković ispred Demokratske stranke i Nikola Savić, Srpska radikalna stranka, politički dijalog i a i politička emisija u sklopu predizborne kampanje kreće u pola sedam. Dnevnik već znate u 18 sati, u 16 sati vesti. Odmah posle vesti moja koleginica u emisiji danas, Maja Vodrinčarski. To je to. Sada možda kažem uzdravlje.